41 i 40 su uglovi obaranja. Svaka čast, brate! 46 na sat! Ajde! Isprobavamo stazu pod kontrolisanim uslovima sa smanjenom brzinom jer su nas smarali ljudi. Kako vozi? Dobar si? Dobar si? Može ja. Dobro, dobro, lagano. Lagano. Malo smo vežbali trening, što bismo rekli, kako da kažem, ovdje su sad kontrolisani uslovi, bio je delom zatvoren saobraćaj, tako da smo zato malo brže vozili, ali nam je rečeno da ne vozimo baš brzo, tako da smo, ono da kažem, na pola gasa išli baš iz tog nekog razloga što su nas ljudi zamolili pa da ih ispoštujemo. Jer eto, ono, ispoštovali su oni nas. Asfalt je brutalan.
Jer pre toga smo malo brže vozili pa su nam onda rekli kako malo prebrzo vozimo da usporimo i onda smo usporili ovaj jedan krug. A taj prvi nisam snimio, jebi ga. Čisto eto da ubacim neki video gdje se vežba i kako to izgleda kad se vežba. Sutra je trka ovdje. Evo gore su neka kola već. Audi, neki Peugeot i ostalo. Nije sve nešto specijalno bilo, 41 i 40 su uglovi obaranja, skroz solidno, moglo je bolje, ali uz malo bržu vožnju koja nam nije baš bila dozvoljena i onda, nažalost, zbog toga nije bilo tako. Ali bože moj, ovo je bilo super. Nadam se ste uživali u ovom veoma kratkom vežbanju. Ne jurimo na koleno ako nekako to baš zanima. Zašto se izbacuje na stranu, to ćemo baš da pričam u jednom videu, pa što svi misle da je poenta koleno, ili ovi koji misle da ono kao što se spuštaš na stranu ako nisi spustio do kraja i ostalo. Prosto postoje neke zablude za to i baš ćemo u jednom od videa da pričamo zašto, to jest da pričam zašto se uopšte spuštamo na koleno dole. Zašto smo u toj, da kažem, trećoj tački, da, zašto nam je potrebna ta treća tačka i čemu ona zapravo služi, koji je to ugao već pod kojim ono možemo da spustimo na koleno i tako dalje i tako dalje. I koliko su zapravo veliki uglovi obaranja motocikla na ulici, na stazi i naravno GP motora. I kako to naravno izgleda. Ovo je sad bio 39 stepeni ugao, ja mislim. Mislio sam toliko stigao da vidim, da, evo sad smo, to jest i više, 42 smo na levo negdje oborili. U svakom slučaju, to su jako dobri uglovi, kako god to delovalo da nisu. Ono što je perspektiva lična i što bismo rekli POV, to jest point of view, i ono što je na kameri zapravo nije isto. Mnogo na kameri to izgleda manje nego u stvarnosti, kao što izgleda sporije i sve. Ovo je jedan kratak video bio, malo Nemanja i ja smo nekoliko krugova smo mi danas vozili, s tim da sam ovaj jedan samo snimio, čisto eto, kao vežbamo malo krivine. Lajkujte ovaj video, subscribe-ujte se na moj kanal ako već niste, mi se vidimo u sljedećem videu, to je bilo to, stay strong. Svaka čast, brate, 46 na sat. Dobar. Vidimo se. Da vidite kako tempomat ide na 130. Prosto možete se voziti ovako, nigde ništa ne mrda, što je najbitnija stavka. Mnogo znači u slučajevima kada treba da se vozi duže. Mnogo odmara ovu desnu šaku koja se zapravo u zglobu najviše i umori. Jako korisna stvar.